Svečano otvaranje kongresa je 23. maja u 6 sati, gde imamo i goste, ne samo eminentne stručnjake koji će se obratiti skupu, nego su tu i predstavnici gradske uprave, jer grad Pirot je pokrovitelj kongresa, predstavnici Doma zdravlja, opšte bolnice Pirot, tu su predstavnici ministarstva koje je podržalo ovaj naš kongres. S druge strane, tu su i predstavnici Bugarske, jer se sve to radi u saradnji sa Sofijskom hitnom. Biće načelnik, odnosno direktor Sofijske hitne i 20-ak lekara i tehničara iz same Sofijske hitne. Biće tu i bugarski konzul, jer su i oni podržali taj skup. S druge strane, i predstavnici drugih javnih ustanova i kompanija. Tu moram da pomenem Tigar Tires koji nam se pridružio i u određenom delu finansijski pomogao naš kongres. Samo nakon tog svečanog otvaranja 23. bit će 24. i 25. maja održat će se predavanja paralelno u dve sale gde će se govoriti o aktuelnim temama akutnim koronarnim stanjima, radit će se o ultrazvuku. Samo kad smo već kod ultrazvuka, pre samog kongresa, od 10 sati ujutru 23. se održava radionica urgentni ultrazvuk u traumi, sa ciljem da se u neko dogledno vreme uvede ultrazvuk kao svakodnevica u radu lekara urgentne medicine, da se ultrazvučni aparati nose na teren i da mi negde orijentacijalno lako i brzo dijagnostikujemo same probleme naših pacijenata. 24. kao što sam rekla i 25. biće veliki broj predavanja, biće radionice sa praktičnom obukom, što vrlo znači našim učesnicima kongresa, kako lekarima, tako i tehničarima, jer ono što vidiš, zapamtiš, ali tek ono što uradiš, naučiš. Tako da su te radionice izuzetno značajne za sve ljude. Pored toga, kao dobri domaćini, pokazat ćemo našim gostima i znamenitosti Pirota i njegove okoline. 27. maja biće obeležavanje, znači dan urgentne medicine. Naša služba obeležit će to na taj način što će sve pacijente koji budu tog dana došli i pozvali hitnu pomoć na neki način edukovati kako i kada pozivati hitnu pomoć, jer pacijenti, odnosno građani, nisu na adekvatan način edukovani. Naročito imamo problema prilikom pozivanja telefonom kada mi tražimo određene podatke, a onda s one strane dobijamo zašto nas pitate, dolazite odmah. Da im bude jasno, odnosno da razjasnimo zašto se sve to radi. Svako od, znači ono ko dođe u dom zdravlja Pirot toga dana i u hitnu službu, dobit će flajere na kojima je adekvatno objašnjeno kako se zove hitna pomoć.